Dobroveče Beograde, dobroveče Srbijo, dobroveče Dijasporo. Gledajte emisiju Treća smena. Ja sam Burac Đanc, vaš noćni čuvar, a sa mnom u studiju je jedan jedini, neprevaziđeni, polu čovjek, polu reality, čovjek koji ne može da stane i neće da stane, Mil fucking Hunter, Nenad Sinđelić. Je me čuje kod kuće? Čuje. Sve. Alo, Dale, dobro da mi došao. Brate, daj si izđubimo, onako slavski. Dođi, brate, kad ti je prva emisija, brate. To, mislim da nije u redu da se ne izđubimo, ono, pazi, jako. Čekaj. Kaži. Oh no! Šta reći? Što čuje na TV, kao da si kao da je uživo. Sve je uživo, brate. Znao sam, brate, uzem si taj američki stil, baš volim te. Ja nije frka što me desno uvo ladno. Pa sad, čekaj, onda ću ja malo levo, brate, da proladim, a? E, znaš, brate, ako stavim dva kao da sam u streljani, a ovako kao da sam u studiju, radimo podcast. Pa to je sad moderno, znaš, e? Je, pa brate, ubiti čoveka danas moderno. Pa ne si... čekaj, jesi gledao neki bio podcast? E, gledaš sam, brate, ja sad ću da se izbalim, isparim, neću. Galeba. Pa to je već ono, profi liga, znaš, ovo je... Znači... Njega gotovim iz jedne čudne priče, pošto znam jednu njegovu prijateljicu. Aha. I gotivio sam, brate, emisiju koju je radio Vice i to sve, mislim da on ne znam da on danas radi, to je... Nije bitno. Ali gotivim njegov rad. I onda sam gledao njegovu emisiju, zatim sam provario da su THC-evcovi, brate, braća naša, radila istu stvar. I što mi je jako drago, što je sve više i više popularnije to, a što se tiče, brate, internacionalne priče, gledao sam samo, brate, kad je bio Elon Musk u nekoj emisiji kod onog boksera, šta je beše lik, ne mogu se setim, brate. E, ali mi veruješ da ja nisam gledao ni jedan podcast, Kad su mi rekli da radiš prati. Podcast, znači, naš ono, prosim Google, rekao da vidim šta je to, brate. I izvini, ako se sećaš ili ako znaš, prvi podcasti su bili zapravo sa porno glumicama. Ne znam da se sećaš ili si gledao kad je Jenna Jameson se popela na rodeo, brate, koji ono... Mislim, rodeo koji je vibrator. Aha, i onda ona priča, brate, šta odoživljava, koji je orgazam. A oni na njoj isprobavaju zapravo te, brate, priče, razumeš. I onda je onaj čupavi, kao Cycle Bob iz Simpsonova, brate, bio kao host. I preko toga znam, preko Jenna Jameson zapravo, preko Tere Patrick. Pa čekaj čovječe, ja u stvari onda radim potpuno pogrešan podcast, Pa brate, daj mi roadbill. Ljubi brate. Ovo, brate moj. Šta je ovo, brate? Imaš i statiste, brate? Imamo sve, pa ne ovo je opuštena porodična atmosfera, razumiješ? Pijemo malo kaficu, Nevenka zakuvala, da, razumiješ? Da, baš ti vidi da veri da pijem ja kafu. Uh-huh. Mm. Da pozdravim sve gledalce, brate. Mm-hmm. Pozdravim moju familiju, brate. Pozdravljam i čestitam mom buraziru veritbu, danas je verio svoju devojku posle dugo vremena. Jedva sam čekao da je veri i danas smo, brate, dobili 15% popusta na taj prstenak, ona ne zna, duguje mi dosta par. Znači, dobro je biti prijatelj Gastosa, brate, a? Pa vidi, zanimljivo je i ludo je. Treba čuvati ovog ludaka, brate, i za druga i za druga. Čekaj. Idem, gaz. I da pozdravim moje Crnogorce, brate, molim te. Počnemo, puštamo neke pesme, pitao te malo pre. Može. Platit ću ti, brate, 15 eura, brate, po fitu, brate. Razumeš, celu flex produkciju. Reci mi, šta si imao još kao nekih tih popusta i tako tih ono, stvari kao slavna ličnost? Pa, za vreme korone imao sam par iskustava. Se kaže iskustava ili iskustva ili iz usta? Pa ne znam, mislim da može oba. Dobro. Pa ništa, uglavnom ono kada neki restorani ne rade, za mene su radili. A čekaj malo kad si u gasu, ono, zaustavite Murija i to, a? Generalno imam baš ono lep odnos sa policijom i oni rade svoj posao, ja radim moj. Ja pijem i sedim sa strane, ne vozim. Što je dobro, nemam dozvolu, juče sam pao, brad. Juče sam ono, treba da položim testove i pao sam drugi put i nema veze. Idem dalje, neću kupujem dozvolu i mislim da to, brate, nije baš okej priča. Jer mi kao tripujemo se kupimo dozvolu da bi kao ubrzali proces vožnje, da bi seli u auto se kurčimo. Da. A zapravo tebra možemo da ugrozimo ne svoj, već neče život. Jer ako ti ne poštoviš svoj, kako će počneš tuđi. Tako da, tako fuck buying license, nigga! Eto, jedna poruka za mladi naši. Da, cijel dan ću bacam poruke ove noći. Cijel dan ove noći, 7 puta u danu nedelju. Poruke mira, radosti i harmonije. Pa ne, ja sam realan lik, brad.
Ja sam lik koji cirka stalno i koji ne želi više da cirka stalno, čekaj, ali to je neizbježno. Rođen si u Svilajncu, odrastao u Parizu, završio u Beogradu. Idem, brate, na Karibe, brate. Šta je sledeći, brate? Pa, brate, Crna Gora, brate. Crna Gora, idemo u Podgoricu, vazda da vozim Ferrarije i to. A vazda, čuš, to ću, ođe ja da radim. A čuš, Mrča, nismo se dugo vidjeli. A, čo, ođe si ti? Ne, moramo malo, brate, razumeš. Malo pre sam gledao jedan klip, poslao imam prijatelj cijeli Crne Gore, kako neki lik uzo lavor i onda u tom lavoru, na primjer, piše studenti u Beogradu, pa sipa malo vode. Pa onda kaže, iz okružnih mesta, pa sipa malo vode. Aha. Pa, kaže, Beograđani. Ima li tu Beograđana? Pa sipa baš malo vode. I onda, kaže, Crnogorci, ono je bidon od 10 litra. I sipa, razumiješ? E onda, da bi mogli Crnogorci dođu ovdje. Mi moramo malo da imamo tamo. A čekaj, nema ih ovdje sada, a? Niko. Dva ne znam ti na brojem u gradu. A možda na Vračaru malo. Ma kaki bre? Kaki, otiče na letovanje. Pa danas će, mislim, ne danas, od 1. maja, od kada su već rekli. Mm-hmm. Brate, ovo je strašno. A čuš. Svi će dođe na našu plažu da se kupe. A čekaj, kako Jadranki su zabranili, brate, znači ulaze? To mora sad nešto... Mislim, zašto? Zašto lepim ženama, brate? Brate, iskreno, brate. Jadranka Mariktarević, najjače noge Balkana, brate. Brate, znači... Majke mi. Znači, ja nju obožavam. Kako ide ono njeno što durmitora, brate? O, ne durmitora, da li će zika sresti more, more zora, ne more. E, baš ta. Vidi, ona žena sad, treba vrati helikopterom da ode, brate, tamo i šao. Pa jeste, znaš šta, ja ću ti to završiti preko Flexa. Ovo je nova doba, šta je bilo, bilo je, razumeš, što kaže Slađa Legro. Ljubimo moju Slađu, brate, cijelu ekipu. I Šarana, majke mi ljubim. Nemojte misliti da je fake priča, ljubim ga stvarno. Faget priča. Pa malo ima homo, ima homogene zone, brate. Ljubim ga, brate. E, brate, znači, ti si jedan od pionira, brate, YouTube scene, znači, možda ovi nove generacije to ne znaju. Od vampira, brate. Od vampira, brate. Pa ja sam, gde ne znaju, znači, brate? Čovjek koji je praktično ono započeo celu tu YouTube scenu i ovej... Znaš kako ja to kažem, brate, učio sam ljude da naprave account na YouTube. Da. Razumeš? Pa čekaj, kako je počelo, brate, to? Pa, brate, imao sam problem sa drogom. Dobro. Kao i svi. Pa kakvi te, brate, nostalgija prema prijateljima, pa da ne bi slali jedan drugom preko MSN-a, brate. Ne znam sad da ova deca znaju, brate, koji imaju milijardi pratioca, šta je MSN ili krstarice ili ne znam šta. I onaj ludi zvuk modema, brate, znači... Pupe? To. Evo, naš, ASMR Gastos. ASMR Gastos, brate. Oh yeah. Da ne bi, brate, slao jedan drugom ovo, ono, ja sam to izbacivao na YouTube, a to sam izvalio tako što sam pratio jednu porodicu, ono, koja je snimala daily vlogove. Aha. I onda kad sad ovi klinci kažu, brate, sad ćemo daily, svaki dan ćemo da izbacujemo klipove za naše fanove. Jedan, drugi, treći dan, već su mrtvi. A ja znam, brate, a ja znam što oni rade. Jer generalno, da dajem jedan savjet ovim vlogerima. Mm-hmm. Vlogerima. Ludilo. Problem u tome je što oni sebe preopterete šta će da izbace, mm-hmm, umjesto da naprave ono o čemu će da pričaju, mm-hmm, i šta su radili. Oni, mm-hmm, se preopterete, znaš, kao... Mora da bude... Šta ću? To je moja greška bila kad sam ja bio tamo, razumiješ? Mm-hmm. Kad sam bio u Parizu, kad je to bila jedina moja zanimacija. Pa to je bila jedna sila, čoveče. Ma gdje sila, druže? Ja kad gledam one klipove iz fazona sam WTF, brate. Da. Majke mi, ozbiljom WTF. Znači, ali... nije cringe malo, a? Previše. A čekaj, ti si, brate, rođen u pogrešno vreme, razumeš? Znači, danas je im biti cringe, brate, realno. Tako? Znaš, ono, ajde se vratimo to kad je to bilo 2000 koje godine. Da se sjetimo, 2009, tih, da se sjetimo tih priceless momenta repera, Sandokan. Da bacim bombu, brate, dođi ostalo, u Grčku, brate. Dođi u Grčku, te, brate. To su bila vremena. To ljudi ne znaju. Evo, slušaj priču, brate. Da, mogu da izreklamiram jednu prelepu devojku iz Novog Sada, Ivana Štrbat. Pa samo devojka ovdje reklamiram. Može, brate, se baci neki YouTube te devojke, brate, što je izbacila. Ali nije to problem, pošto kažete da je familijarna emisija, brate. Tako je. Ivana Štrbat, ako može znam nešto... Znam devojku, divno. Iz Novog Sada. To je moja duša, moj anđeo, brate. Ja nju mnogo, mnogo volim, mnogo dugo znam. Ona je sad, brate, šta je? Šta hoćeš? Reklame? Ne može reklame. Molim! Kolega... Šta, reklame? Čekaj. Nema reklame. Aj tamo da odem do kuće, brate, pa ću se vratiti.
Da ćemo reklame da bacimo. Šta, režija? Ajde, ne javi, brate, prve reklame u životu. Ništa, najljepše srpske reklame. Toksik. Ide jaaaj! Ajde, gde smo stali, brate? Ne znam, brate, Nenad Sinđelić, ex Marinković. Ma, brate, i danas Marinković, brate. Niko da promeni to. Zbog čekaj, brate, ajde malo, nećemo ovo, ćemo malo ad hoc, brate. Znaš šta me zanima? Jami me zanima, brate. Hoćeš da ti dam broj, šta? Pa, brate, ne znam, malo, malo pohvali me, jebote, razumeš, e? Šta ću te zovem, brate? Znao sam, brate. Pa, znao sam da, pa, zna, ne, zvao si me u emisiju zbog Jami, brate. Zvao sam te brate. Samo zbog nje, brate, u suštini. Pa, moguće to, Tara. Pa, šta da ti kažem, brate, rekao, brate, kako da stupim u kontakt? Gastos, brate. I sve ovo ovde? Sve ovo, Jami. Da bi ti došao do Jami. Čekaj, Jami. Pa, gledaj šta radim za tebe, čoveče, alo. Eto. E, inače, top pesma, brate. Milf. Milf, brate, hoćeš istoriju? Hoću. Hoću sve do najkrije. Sunce, dušo, sreću. Samo dođi, molim te, dođi da čuješ nešto, da vidiš čemu se radi. Ja reku, a u matori, Jami me zove, a gotivi mi je do jaja. Čekaj, ko je negotivi, brate? Pa, šibice homoseksualci, brate. Šibice moje. Mislim da homoseksualci je negotivi, mada i oni negotivi. Oko grada čokolada, brate. Brate. Iza grada. Iza grada. Te, brate. I, brate, stižem ja tamo, pizzerija neka lepa, sad će se kod da je prek sutra bilo. I kao, dušo, slušaj, ti kažem, te kažem ekstra, važi šta je bilo. I mene već panika koja. A čekaj, ili ona imala ideju za celu tu koncepciju ili šta? Nije. Ne, a? Ne, ne. Imali su ovi saradnici, sad, Pavle, mislim da je Pavle. Možda neku, aha. Pavle i... Radulović možda. Kako se zoveš, ne? Mislim da je Radulović. On je ovak. Kako se zove, beš, ne mogu se... Nebitno, idemo dalje. I, brate... Pozdrav za Paju. I, brate, ona mi kaže, e, to je to, pustili smo neku pesmu, ako želiš da čuješ... Ja kažem, važi, ja se već usrao, razumeš, ona iz fazona... Tako da se ne... Ko zna šta će da mi pusti čoveč. Neku pesmu, razumeš, morat ću da kažem kao ne. Ej, bre, zovite Jami. A kao šatro, sviđa mi se, a ne sviđa mi se, neću nikad to da radim, razumeš, ono. I ona kao, pesma se zove, neću da veraš, Milf. Molim? Kako imamo pare? Molim, šta bre imamo pare? I brate, ja kažem, kako se zove Milf? I kažem, hoću da snimam. Ja kažem, Bože, ko ću da snimam? I ona mi pusti pesmu i ja se tu preoduševim. O kako dobar Milf. I šta se radi kasnije, odemo kod Dejana Milićevića, da se dogovorimo naravno, na spot. Naravno, Deki, pa to je to, brate. Kaže meni Deki... 90-te, e, in the full. 90! Pozdrav za Cobeta. Da. E, iz Prokuplja. Dobro. Nije ovaj drugi. Cobe, si ti radio šta? Svaku je. Svaku, brate. Kako se zove? I kaže ono meni, gde mi reći će raditi spot ovo, ono? Ja sve ću u glavi, mislim, a ubu razrče. Kako ćemo sad ovo? Šta će da mi da da obučem? Ja čujem bunde, neke majice, brate, na X-ovije. Čekaj, jesi zvao Đusa malo za kolučijem to da pomogne, brate? Pa mislim, ono, brat nije došao da pomogne. Mislim, ne znam ko ima više fazon, nikad nije bio tu. I čekaj, ili Deki tu ono sve dirigovao, znaš on kako voli to, brate? Deki je bio ozbiljan car. Dao mi je bundu, dao mi neke bele pantone. Bio sam neki Don Corleone, brate. Šešer neki ovako veliki, crne naočare, SNOOP. Ali stvarno, čovjek... Znaš, koja je čast raditi sa Dejanom Milićevićem? Znači, ono, znaš kad si klinac, brate, iz neke tamo male sredinice, pa ajde iz male sredinice odiš u Pariz, brate, ono, grad svega. I onda tako slušaš tog, brate, ono, po televizijama, emisijama, Dejan Milićević, ovo, Dejan Milićević, ono. I onda kad doživiš tu, brate, taj trenutak da radiš sa njim, znaš, ono, mnogo je dobra fora, brate. Jer nekako ga slušaš i veruješ mu. I onda kad pogledaš te footage, brate, u prvih onom nedelju dana ili mjesec dana, ti nisi svestan da si to ti. Brate, a sad kad je, vidim... Čovjek je snimao sve najjače ribe 90-ih, brate. I mene, brate, 2019. Razumem. I, brate, i sad kad vidim sve to, ja sam toliko ponosan što nisam to odbio i što nisam bio tipa egocentrik da kažem njemu ne, neću da nosim tu majicu sa tim vezicama, cupi lupi i to vero sve, neću čovjek. Da budem kao nešto. Ne, brate, dao sam da on radi svoje, ja sam odradio moje. I to se mnogo dobro poklopilo. Čekaj, kad si već spomenuo to, rođen si u Svilajncu, na veoma malom gradu, ali vrlo ono mesto poznato, tako, po gastosima.
Brate, taj Svilajanac je pomenuo čak i Mikri Maus, brate, tako da on. Otišao u Pariz. E, otišao u Pariz, dobro, to su pominjali svi, brate, P. Didi i ostali. Pa to je to, ono, znaš, izbavljati. Pa ne, živim samo po naj... do bisera, a? E, živim, brate, samo u najvećim krajevima. Svilajanac, Pariz, Beograd. To je to, to je to. Ne, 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 mislim, aj sad, nebitna priča, nisi me ni pitao, nema veze, ovdje smo da Kenjam, ali tako? Ovdje smo, jedno opušteno posljedno. Imam jednu ideju, brate, ovdje da istetoviram. Jo, aj reći ću, brate, pa mislim, ko će mi skopirati, ne volim da... Čekaj, ovo je ekskluziva, brate. Jeste. Ma mislim, nije za mog tato artista, brate, ali za vas jeste. Ovdje sam planirao da istetoviram malog Stevana Sinđelića, što moja loza sa Čaletove strane je načeta od te cele priče, ono, Stevan Sinđelić i CD, da ne ulazim u detalje, pošto nešto bih rekao što je možda pogrošno izbor miru, mislim. Onda, iznad gore, volio bih da istetoviram hram, dobro. Koji će da vrtek snavi za Beograd, jer Sinđelić je Svilajanac, hram je Beograd, a od ozgore ovako, što će ovako da se sve prostro ovako po ruci, će biti Eiffelova kula. Da. I to su nekako, znaš, pošto ovdje već Tajland imam, brate, na nozi, da. I mislim da je to tetovaža koja jednostavno treba da bude u mom telu, ja sam jedan 29 godina, imam 1000, a ljudi tetuiraju svakakve gluposti, brate, ja tetoviram ono što je stvarno bitno. Imam ovdje Kevu, imam ovdje jednu jako bitnu osobu. To ćemo u sljedećoj emisiji Thailand, da predstavimo na sve tetovaže tvoje. A, hoću u sljedećoj emisiji da budem god. Da li je to it's possible? Da, ali moraš onaj boratu kostim da obučeš. Ne, a? Mogu samo ne. Oko face da ga stavim. Da mi ovdje bude tanga, vrete. Radi se ono ove zove. Dr. Simić Dent. Malo bikinito, a? Pozdrav. Markito. Pozdrav za Devita. Ja, sad bih rekao nešto, ali jebać, joj, ubit će me ako to kaže, brad. Sad bih rekao nešto, ali ako neko pošalje Devitu ovo, recite mu samo... Da, znaš što ja mislim, to mi baš dobro. Reci mi, brate, znači to, provincija, metropola, kako to ide kod tebe, ja? Znaš, ono, uglavnom gastu si, brate, dođu, razumeš, to je ono starter pack, stojenka, iPhone, razumeš, ključevi, razumeš, MC stojenka, brate. Jebi, brad. Pozdrav iz njega. Ne znam, brate, ja mislim da sam na vreme otišao tamo. Hvala majci, pokojno je, brate, što me odvela tamo na vreme. Jer mislim da, možda ne bi ni ništa uradio. Ne kažem da sam ja nešto uradio bitno, osim što sam... Stvari, ne mogu da kažem da nisam. Ali, sad je to glupo koje ono što... Ali mislim da me na vreme odvela. Baš kad sam ušao u pubertet, ona me odvela tamo i nekako me malo skrasila. Pa šta si tamo video, brate? Šta je uticalo na tebe? Znaš da sam u Parizu video... Čekaj, dolaziš u Pariz... Novi Sad, bre. Dolaziš u Pariz... Čekaj, dolaziš u Pariz koje to godine? 2009. Aha, znači to je već ekspanzija, razumeš, favele, ono, crnci, tre, pa već sam ušao u favele, ono, bro. NTM, Post on Gun, a se sad de la polis, era son merari. Pa kako ne, brat, pa čekaj, brat. Ne, nego mi je krivo što mi je mnogo trebalo mi fazom 2 godine se ja prilagodim sa ljudima. I onda kad se prilagodio, onda sam upao, brate, u društva, onda sam išao i po studijima i sve. Ali je baš bilo geto da ti blejiš sa baš crnicima. Da. Nisam imao toliko dobar, kako se kaže, nisam toliko lepo pričao francuski da bi oni mene skapirali, a sam konstantno bio hiperaktivan. Da. I to je neke nerviralo. Čak sam imao 2 fajta ono, u školi, 3, ne znam. I bilo čekaj, je to pomozivanje zubića. Čekaj, tad si i on stvari krenuo YouTube, ali tako? Da. Ti si u suštini ti bio tu kao pionir te YouTube scene. I zapravo, jedan jedini, ja ne znam ko još, ne znam da li ima još neko, koji je živeo u dijaspori da je postao poznat. Da li ima takvih ljudi? MC Janko. Kad ćemo... MC Janko. Eto ti, ne. Ne, pa ne, realno. Kad će, jer ima neka bečka ceca, razumeš? Kad ćemo da džuskamo s bečku cecu, brate, realno, a? Tako da pa, si brat ti, moj, razumeš, istina. Tako da si ti, razumeš, bacio ono, jedini si, bacio tamo. Bacio se svegići, realno. Tako je, brate, ne. Pa ne, i kako ne to krenulo, brate? Ajde da ne gledamo... Možda ima, a mi ne znamo, brate. Ali sad brate, ovako da je ono ko... malo, znaš, moramo da znamo. Već imamo, brate. Jevremo mater. Ne, nekad... Znaš, vrlo je teško tamo, razumeš, napraviti nešto za ovdje. Znaš, uvijek ide znao, priča, uvijek ide priča odavde pa ka tamo, a? Nisam ni ja znao, brate, sve ovdje se desi. Ali radio sam sam, sa kamerom od 25 eura, tako da... Nije bitno okrema. Pa ajmo da kažem ovim klincima koji tu sada gledaju, znaš... Ej, pa treba mi ono, kamera, treba mi, razumeš, ne znam, ono... Druže...
Treba nam tebra da smo rođeni pod zvezdom i to je to. A ja se mnogo glupiram i mnogo možda i mnogo više da napravim. Ali nekako ne želim da posvetim život nekom drugom. Jer kad si na javnoj sceni, ti posvećuješ život nekom. Ti misliš da ti zapravo vodiš život. Ne, ti ga ne vodiš. Ja vodim život. A reci mi, znači... Ja sam totalni lik koji nema ono... Koliko je to ni teško? Ni pauzu, ni ništa, brate. A opet i istrajem ono koliko to... A koliko je to teško, ono, nositi se sa svim tim pritiskom? To pite ove uspešne, brate. Znaš šta, ljudi ono kao gledaju tebe i kao vidi ovog ludog Gastusa, ono, mislim, šta njemu više ono kao treba, ima sve, razumeš? Pa ne... A koliko je teško to i koliko je ono pritisak u glavi, cela ta depresija, razumeš? Što se tiče tih javnih poslova i ličnosti, ono, koliko je, kako se boriti sa tim? Ja sam ti onaj lik koji, brate, i dalje ima tu, kako se kaže, znaš ono kad ti kaže menadžer, nemoj da ideš svaki dan u grad, nemoj da trošiš svoj imidž, nemoj da si majmu, nemoj da si glup. I rečenica od mog menadžera Ace, kaže ovako, ne možeš da pojebeš sve kurve u gradu i ne možeš da popiješ sav alkohol u gradu. E, to je meni ujelo za srce. Ali možeš da probaš, da? Već isprobavam godinama. To je najgore rečenice koje mogu da mi kaže da me demotiviš, zapravo motivisam. E, i zato što kao to... E, a čekaj, prvi si progovorio o tome, o toj, mislim, depresiji i celom tom, ono, kao svetla velikog grada. Jesam. A stane ti vratim priču na ovo što me pitaš. A, iz fazona sam... Ok, treba čuvati svoj imidž. Mm-hmm. Ali gde da ga čuvaš, brate? U kući. A i zašto da ga čuvaš? Tvoji ortaci, ble, drkaju se tebra, ti si postao popularan zato što si najjači, lud lik. Mm-hmm. I sad ti odjedno kad si postao kao popularan, ti sad treba da čuvaš sebe i svoj imidž tako što ćeš da sediš u kući i da plačeš i da postaneš depresivan dok svi izlaze, a ti kao radiš. Mm-hmm. Druže, ja ođem u 15 dana jednom u studio, bacim, brate, vers, Ba, izađem, bežem, brate, napolje, sledeći 15 dana, i opet imam neke trake. Sad ja, da ne mogu da platim ekipi pići, da ne mogu da izblejim se ekipom, da ne mogu da jedem tri puta dnevno po restoranima, da ne mogu da idem na tri aftera dnevno, pa meni to, brate, ja ne znam što je tu život, brate. Pa, brate, ja sam bio u realitiju, meni su tamo zaključavali 4 puta, brate, već. Da. I onda kad shvatiš koliko je zapravo sloboda nešto najlepše na svetu, A to je, brate, da možeš da pojedeš šta hoćeš, možeš da popiješ šta hoćeš, možeš da šetreš šta, gde hoćeš šta hoćeš. Možeš da spaš kod daš, znači to je, ljubiš šta možeš. A znaš šta, ljudi su malo postali ono, obsesivni, znaš, ono, svi hoće da budu poznati. Što kaže moj drugar Jan, pozdrav za Đoleta. Ko je Đole? Đole, brat moj, Đokato. Čugani, pozdrav za... Nije, baš je. Znaš šta kaže, ej čoveče, uđemo u autobus, a ono tamo svi poznati je. Jedino ja nepoznata. E pa, bukvalno, brate. Danas neće moći... Znaš šta, pozdrav... Znaš ono Vorkul isto, ono, 5 minuta slava i svako će imati, razumeš? Brate, znaš. Pozdrav za brata tog iz Rima, brate. Iz Rima. Kaže mi ovako, jednog da, mislim, kako ide vreme, sutra će svi, ali jebeno svi, biti trendseteri i neće imati ko da ih prati. Nego će međusobno da se jebeno kolju. Ja ne znam šta. Pa da, znaš ono kao imam svoju pesmu, ne slušam druge, ono kao. Znaš, napravi se sebi svoju pesmu. Previše svojih mišljenja na kup, a nepoštovanje tuđeg rada. To je današnji problem. Pa ima hejtera dosta, razumiješ, ja? Znaš, ja nosim ovaj prsluk, ono, znaš, te komentare... Da te neko ne nabodeš? Te komentare hejta, ono, znaš... A, da te neko ne nabodeš. E, smo dole, brate, nas vide dole, brate? Svuda nas vide, da pozivim, brate, mog brata i mog kuma Uroša i Kseniju. Ljubimo se. Inače, live smo na YouTube-u, na Instagramu, Toxic Crap-u. I na WC Šolji, brate. Svuda, brate. Otvaramo se svuda. Govorimo, Real. E, reci mi sad kad smo već počeli tu temu, ljudi poznati i tako to, kako, je li ima neki recept za to, mislim, kako postati da budeš popularan danas? Pa evo, ja znam jedan recept, brate, ako neko hoće me poznati. Mislim, imam par recepta. Imam par recepta, brate. Rekti, jedan ortak snima, od Kališa do Slavije trči go i deri se Gastoze pederu, Gastoze pederu, 100% će biti viralno. Drugi je 20 je da... Čekaj, svi se moraju se kačiti na tvoj hype, šta? Pa zato što je dao ideju šta nam uliku, mislim, real. Druga ideja je da... A čekaj, ako hoće da se bave muzikom, ono, mislim, danas, znaš šta kao... Znam, ako hoće neko se bavi muzikom. Ajde. Samo neko ode na internet i vidi šta je popularno, nek prevede na srpski ili izbaci. Pa to je ono, znaš, ko 90-ih, ono što su krali pesme, što kaže ono Elma Sinanović,
Ivan Gavrilović? Ej, kupiću, ne, Elma Sinanović, kupiću i ja satelitsku antenu, brate, a? A ne, uvijek je bilo onih kopera i pesme. Znaš, ono, šta je danas popularno? Nije lako. Čak, brate, znaš šta, algoritmi pišu pesme, brate. Znaš ono... A pa to je smor, zato što mi diktiramo... mi radimo muziku da bi neko... Ja, sad ću malo da ishejtujem, brate, priču. U stvari neću, zato što postoje dve priče. Sad malo manje gastarbajterske priče, jer generalno više niko ne radi po gast... Brate, što ne pustiš malo telefon? Češ u emisiju? Hvala, izvin. Kolega ovdje, kako se zove? E sad, generalno, kao što si video, a brat bratu, ajmo sad realno. Open your motherfucking eyes. Zadnjih, od kad je korona. A ko je izbacio neku pesmu za gastarbajteri? Pa ko nije jebote? Niko. A? Ne? Pa si provali da nije niko. Nešto kao tuturutu, a nije nešto ozbiljno da znaš. Da, da nešto kao direktno za gastoze. Razumeš? Pa čekaj, bio... Svi su shvatili da treba da rade muziku za ovdje. Da. Znaš kao, malo jače ovdje. Zato što zbog čega? Nemoj gdje da rade preko, a nemoj ni ovdje. I sad hoće malo ovdje, kao ne. A čim se otvore Švabije, Švajkale znači, i Frankele... Znači nema ono, gori... Sad će da gore, Balkan, Flaš i ostalo. Svi su sad postali... Amerikanci, Nemci, da, Italijani, da. Više niko nije Srbin na estradi. Pa jeste. E, a reci mi, ono, javno si rekao čoveče da redovno upražnjuješ autotune. Svaki dan. Tada. Reci mi koliko je to, da to danas bitno, mislim. Znaš što, to je još 98. ono, share. E pa to ne znaju ljudi da je share to ubacila. Znači. To ne znaju. Ljudi a, kad kažeš share, oni misle gledanost na televiziji. Da. Ne znam ko je share. Inače, pazi. Share ove emisije otišao gore, brate. A? Ne znam ja. Gde, brate? E, je postalo više dosadno to malo autotune? Meni nije, Ako si ti kreativan dovoljno da baciš dobar tekst ili izbaciš emociju koja će da isprati autotune i da imaš nekog dobrog ortaka koji će sve to dobro da smiksa i baci, brate, u softver i da izbaci... Ako će neko to da popuši, ti će za mene umetnik. Jel misliš da je dovoljno to? Danas. Druže, ako od čačkalica možda napraviš Eiffelovu kulu, možeš baciti od autotune pesmu. Aha. Tako da ja neću da ograničavam ljude i njihove mogućnosti da naprave nešto. Samo bi voleo da ljudi koji su mlekari, da se ne bave pekarom. A čekaj, to je nama... Razumeš, brate? To je nama prokletstvo. Koliko je bilo dobro, brate! O, ej! Evo ti! Mlekari da se ne bave pekarom, brate, razumeš? Onda ja, brate, koji sam bio u realityu, koji sam bio u audiciji, koji sam izbacio pesme, koji sam najjači lik po emisijama svim, koji ne znam nije što. Koji sam imao majice, brenda, producent, režise. A čekaj, ko su ti ovi novi, taj novi talas? Si privratio pažnju nekoga, nekog novog artista? Novi talas? Ja... Hoćemo bacimo, brate, shout na Vojaža, šta? Baci malo, ne znam. A ne, mogu, malo pre sam ga vidio, brate, u Durmitoru. Čekaj, meni je dobra Vatara, brate. A? Tara Simov, brate. Ne, brate. Nju gotivi ša, brate. Ne, da, nećemo da budiramo devojku. To. A kaži mi ovako, Zoj? Jo, ej, sljedeća emisija bi mogu ljuda da zovem. Zoji, ako gledaš ovo, zvaćite moja organizacija. Onda... A najveća fora što ja nekako se ne... Malo mi je satanista, brate, ona, a? Zbog outfita. Pa ne znam. Pa više mi je satanista. Breskvici. Milica Pavlović. A dobro, ona je već ono... Zbog ono kao wow. A dobro, ona pa je to je uradila. Kako se zove oni? Cranberries. Cranberries. Ne. Ono, zombi. Pa ista scena! Što nju niko nije brzo? A čekaj, ima brate... Ajde bre! Vide oni kao, odmah kao... O, ba. Ne, znaš šta je najgore? Aha. Što svako danas može i ima priliku i mogućnost da pročita neki komentar. Čekaj, i onda samo na brzinu poistoveti kao... istina. I onda kao Kenji. Jebe vas usta. Pa gde ste po ulici, evo? A ona Milica Pavlović šeta, brate, svi je vole. Ja, a na Instagramu kao loša. Kad smo kod satanizma, kaže, ima neka teorija... Da, ja sam Satan. Teorija zavere, kaže, brate, da ovi turbo folkeri, da su to sve reptili, brate. Jesu, brate, Mile Kitić. Ne, a ko ti je tu kralj, brate, ono, ko je kralj, ko je kraljica reptila, nije, brate? Volim Mile Kitića više nego lebede. Ali neko tu mora da bude reptil, brate, a? Reptilko? Da. Ko bi bio reptil? Brate, zamisli u to vreme da je neki turbo folker bio reptil, zvao bi se reptilko. Koliko loša fora, a? Čekaj. Daj.
Daj mi, ne, daj mi kera, brate. To, brate. E, ajmo da ti pustimo jednu, jednu... Ajde, dok ne polamiš tu stolicu, pa, brate, već sam krenuo, razumeš? Imamo jednu kao ovde igricu, ti pogađaš pesmu, razumeš? Iglicu? Iglicu, da. Brate, ekstra. Kaže ovako. Volim emisije s iglicom. Ajde. Znam, znam, znam! Gasi! Nema viga nikog, pusti tebe si! Čekaj, čekaj, daću ti ono malo hintije. Uz ovu pesmu, razumeš? Znači, ako devojke... Čuo se, da, čekaj. Ako ako devojke, razumeš, ono, idu malo u kasne noćne sate, šetaju, razumeš? Tri puta ponove stih, prva dva stiha, razumeš? I tada ustaje, brate, jedan epski junak ovde, sa 300 tigrova, razumeš? I izbavlja mladu damu iz opasnosti. A pesma je Isuse. Pa sad nije ovo pesma Isuse? Isu. Isu, zela, vila ne sam se da preživi. To je to. Da ne moguće. To je to. Brat moj! Brate. Tako da, eto. Ko aplauz na Cecu, bre. Evo ga. Za uvek. Evo ga. Ali sam pogodio da je Ceca. Yes. Čak i u reverbu, to je ne u reverbu, u reversu, brate, Cecu ne možda promašiti. Ovo je lakše, daću ti ovo je lakše. Baci mi, brate, znao sam se. Eni silbe jovski je još desno velo, eni nalfe se vlodero miro. Eni silbe jovski je još desno velo, eni nalfe se vlodero miro. Znam! Stari, zastavi ga, gas. Gori more, tope se planine. To je to, dobar si. Amatori, ješi žežo, važijažo, ježe. Ultimativni hit 18. rođendana, brate, a? Brate, napeto, brate, tope se noši, planine, brate. Od lepote tvoje ja nemam ni sline, ono. E, to je to, brate. Brate satanizam, reptili, brate. Reptili nam vladaju nama, brate. A to a? Ti se zove to. A, ja sam će prozvijem, brate, one old schoolere, ono. Pa, brate, znaš šta, više ne znaš ko je koji je, brate. Znaš, ono. Ja nisi znao, brate, reptil, on je reptil čoveče, znaš, ono. Ne. Dragana... Ovaj segment emisije nisam očekivao, ovo ti je pto. Ovo ti je pto. E, ajmo sljedeću da vidimo. Ovo je nova škola tih reptila. Ajde, brate, baci mi to sve. Znači, nova sve da škola reptila ide... Sada. Ja sam bio sad upravo reptil. Čekaj, dok ovog nađemo. Polena, pa da čekam ambruziju u septembru, najbolje. E, producirao je čovjek koji radi ovdje, na ovoj televiziji. Koliko imam vremena da budem zaboden i da razmišljam o tome, ali ipak ovo gledaju ljudi. Take your time. E. Znači, vrlo je bitno da prepoznamo reptile. Milica Pavlović? Pa, nije. Kažem ti, ono, asociraj se nešto na ovu kuću, ono, isto, on je producirao. Može opet. Ajmo. Daj mi žuti, brate. Ne. Pazi, ovo su sve teški zadaci. Ski menute jebe ti ležaj na letka, sad ćem si ja, gajna mi, a na to
srednje su je napijama, da vrh me srednje i ne divaš. Amal ga dojte na ladit, na se srsmi, lodo i hrti. Ustraću se, brate. Ana, postojne žino, vodove tanijela, cubate sohan se na hit. Žena, žena od... Da. I rekao si mi lepo, asociraj se na ovu televiziju. Idem iz ovog zakvija, bret. Jel mogućeš? A? Jel mogućeš, bret? Tijena M Reptil. Kako sam se sad smorio. Ne, zato što je to jedna od najpopularnijih i najiritantnijih pesma. E, a čekaj, brate, 90-ih, brate, ja znam... 90. Ja znam da su, brate, ti turbo folkeri, znači... Ja sam tad imao 0-2 godine. Brate. Pre nego što ono izbace pesmu, razumeš? Znači, odu kod Kleopatre, da im ona malo obaje, brate, razumeš? I ono kao, tek onda mogu da puste u etar, brate, da to uđe u čoveka i da može, znaš, ono, joj, znaš... To su opet. Gde ovi idu sada, brate? Gde ovi sada idu? Kod Marine Tucaković, brate. Ona je isto vidovita, a? Nije neko te ti Kleopatra današnje muzike, brate. E, pozdrav za Marinu. Veliki pozdrav i poštovanje. Jeste, stvarno. Veliki pozdrav. Treba izliti, brate, spomenik negde, ono, znači, mislim, još je živa. Hvala Bogu. Ali neke živa i zdrava 100 godina, brate. Veliko poštovanje. Jeste. 70-te, 80-te, 90-te, žena je obeležila, brate, sve. Obeležila filmska mi muzika. Majčino detinjstvo i moje. Tako je. I tako mog je. Deteta i njegovog tako deteta je. I na deteta dete tako i dete. Tako je. I dete. Evo jedan, brate. Aplauz, brate. MT, brate. E, znaš kako ono u tim svim glupim emisijama kao što je ova, razumeš? Imamo ove isto neke igrice. Evo, daću ti ove dve kartice. Ajde, brate. Evo, da pogledaju ljudi... Ide gas. Cringe ili gas. Cringe ili gas. A to je gas tos, brad. Je mogućeš, brad? Moguće, a? Još sam ukrano krenuo, a? Dobro. Jel se tako piše cringe? Ja mislim da ne. Ali nema veze. Pogrešili su ovi iz produkcije. Nisu, brad, ja sam produkcija. E, ja ti kažem neki pojam. Dobro. I nadam se da će to kao biti super, razumiješ? A ja sam kao daleko, pa ti ne možeš da vidim šta će da pokazam, pa mislim da ove, ovo... Bolje si mi dao 100 evra. Pa ne, moraš pogrešiti ka kameri, znaš. Aha, gdje je kameraš? Evo, tamo. Tu je reflektor. Tamo, da, eto. Tu je reflektor. To je to. Ne može. Malo vamo, viš. Ne, ovamo. To je to. To je to. Da. E, gas, toz. Ili cringe. A? Ajde, tebra. Znači, čekaj, desno je generalno poljeno, ne, levo je generalno poljeno od srca, a ovo je, ajde. Škembići. I papirići. Ajde, baci, vrate, šta god da će me pitaš, a treba da objašnjam zbog čega? Škembići, ako hoćeš. Škembići? Škembići, da, škembići. Cringe ili gaz? Cringe? Neću. Dobro. Ne mogu. VG burger. Znaš, to su ovi, vrate. Veggie burger? Do. Ajde, prezebi. Ništa, a? Ma kakvi? Fuck me, bre. Pa nije ono, hranim se lako, živim brzo, a? Ne. Druže, Arca Lukas Gaz, brate, za ovaj. Tajlandska hrana, brate. Da, a? Da, pijene nudle. Pa čekaj, šta je bilo? I rovnice, pa i ostalo, i vitaminska salata i sve. Pa reci mi šta si jeo, brate. Jo, tamo ništa, buraz. Sve sam ja spremao, zato što je kurac. Čekaj, brate, ostao si tamo, brate, ono, zarobljen, a nikad jači gasi luđi, a? Jaj, brate. Ne znam ko mi je to poklonio i ne znam čemu sam bio Bogu zahvalan da mi se tako nešto desi. Zahvalio bih se svim ljudima, brate, koji su meni te tu vidiš, brate, ljubav. Tu vidiš ljubav koliko te fanovi vole, ili ne, tako, ne? Ne, ne. Tu vidiš, brate, samog sebe. Aha. Samog sebe, koliko si zapravo sam sebi dobar i prelep i bitan i koliko zapravo pa, si šta, moćan i kreativan i inspirativan. Čovjek u samoći najviše upoznao sam. Joj, brate, okej, okay, ja volim Beograd, brate. Cao sam život želeo da živim u Beogradu. Stvarno, ja sam Munje gledao 1000 puta. Munje je generalno film koji je mene zaljubio u Beograd i od uvek sam želeo da budem taj lik, brate. A koji bi bio lik iz Munje? Pff, nemam pojma, brate. Gojko Sisa. Šta realno? Pa šta bi bio, brate? Bio bi, brate, kontrabas, brate, na onoj posljednjoj žurci. Mare Care sad je startuje, ne? Ne znam, brate, ali bukvalno je taj film mene nekako provincijalca naterao da zavolim Beograd. I... A kengur?
Dobro, Kengor je više, brate, fudbal priča. Jebavo je svoj kvima uveđaj, ali... Munje, da sredim uraću munje, da mi je dobro munje, kolaže, taj će kunje. Joj, čovječ. E, Mac. Dames, brate. Mac Dames, brate. On me totalno cringe, brate. Mac Dames je cringe, brate. Realno, pozdrav za najvećeg cringe-a, brate. Neš, pozdrav je mog brata. Pozdrav. Neću. A zapravo nije Mac Dames, nego Mac kao hrana, brate, razumeš, da li je gas ili cringe, brate. Ovako, da se uozbiljimo mi malo. Mac Dames ortak naš, nemoj neko da ga dira, brate. Negadirao, brate. Gas za Damesa, brate, gas i gas, brate, za Mac, naravno, ali... Hoću sad, koliko ljudi gleda, brate, mora baci jednu spiku. Koliko? 2 milijarde, ovako. Baci jednu dramsku Dear pauzu. Dear gentlemen and ladies, kada odete u McDonald's, mm-hmm, nemojte nikad samo da naručite McDonald's i da završite kada oni kažu to je sve, da, to je sve. Uvek, ali uvek, naručite im, ali da bude ekstra. Ekstra u McDonald'su znači da vam daju presvežu pljeskavicu, previše salate, previše sosova. One kartone koje vidite koji padaju, neće da vam daju te, daće vam nove. Ove budale će da pojede ovo stave. Tako da, dragi moji, pa mrbe, kad odete u McDonald's, sve naručite, ali da bude ekstra. I to niko ne može da vam odbije u Srbiji. Čekaj. I onda kažu, gasto, pička bre! Kad sam je bio pička, mam? Drop the mic. Cringe, bre! Ej! Ovo ne znam imena bum bum šta sam sad rekao, bre. Reality. Cringe ili gas? Si lud, bre. Najveći cringe na Balkanu koji... Kako bi gađao sad ovaj kompjuter što me snima? Ali čekaj, mislim, malo pomogne, malo odmogne, mislim, znaš... Meni je pomogao, brate, ali mnogi debili su ušli unutra pa im je odmoglo. Da. Da, a meni samo što ja, na primjer... Burazeru, ja 11 godine... Mm-hmm. Ovo, razumeš, i onda kad sam ušao u reality nisam mogu se pretvaram. Mm-hmm. Ali svaki put kad me neko nešto pita o reality, ja pomenem ovu priču, onda sam sam sebi malo monoton, jer svaki put pričam nešto staro, zato što nisam uradio generalno ništa novo. Zašto sam ja opet na televiziji? A da, ispoštujem mog brata, imao njegovu prvu emisiju. Da. TikTok. Brate. Cringe, a? Jako. Brate, zašto je? Jako, brate, zato što TikTok, po mojoj nekoj analistici u mom mozgu, mm-hmm, ovo malo što mi je ostalo od zdrave hrane, smatram da je TikTok jedna najgluplja vrsta, u stvari, ja ću kažem moje mišlje, pa ću kažem zbog čega. Je to zato što su Kinezi, a? Ne, zato što smatram da TikTok sam po sebi, kako kažeš TikTok? Aha. Meni prva asocijacija na TikTok je copy-paste. Realno. I onda ti kad vidiš te tiktokere, jedan uradi nešto, milijardi iskopira. Mm-hmm. Više nije ono kao... Jeste izbacio, malo to brate, ostalo, brate. Znaš, ono ko rap, ono kad provoliš... Izbacio gasto s pesmom pa ga iskopira mikri, brate. Da. Razumeš, kao nekad. Pa neko ono kad ukradu pesmu pa kao provoliš. I onda, brate, Verica Šrbović, ako treba da ukradem, ja, da umijem i da slažem, ako treba mogu kako, kakva dama, kakva gospođa. Ako treba da prećutim, kad me prevariš da te lupim, ako treba, mogu to. A tako da mi je TikTok jedna najveća glupost i današnji klinci se mnogo lože i tripuju se da milioni ili ti ne znaš šta misle da su zbog pratioca kreativni. Ali pošto pričamo o TikToku, ja bih samo htio da pohvalim jedinog TikTokera koga ja pratim, koji ima tu, jedan following ja imam. Mm-hmm. Moj TikTok je gstz.official, ako nekog interesuje, ako ne interesuje, isto mi je. Ja pratim ovog momka, on se zove... Švajc. Branko.Jovanović. To je najjači lik na svetu. Zapratite i to je najjači TikToker. Dobre. Ja stvarno nisam vidio dva ovako. Top. On ima 313.000 ovih, kao, pravi. Čekaj, ovaj, dobro, to je TikTok, a YouTuberi? YouTuber, moj sin Janko.
Ne, cringe ili gas? A, danas? Da, danas, baš danas. I koga, brate, pratiš od njih? Janka. Od tih novih? Janka, Muđu. Jeste, Janko, Serbian Janko, Jamesa. Janko jeste. Onda... A čekaj, ove nove intelektualne, malo ono Mario Vrećo, znaš, onda ozbiljne teme. A? Ne, a? Ne znam. Pa kako ne znaš, čoveče? Pa ne znam te, bro, brate. Ali izlaze oni po kafanama? E, još su maloletni. mene znala slađa Allegro te, bro, ono, u ono vreme, ono. Veljko Režnatović. Gas, a? Ne zato što može da me ubije kao pičku u ringu, brate. Razumeš? Postoji jedna situacija u mom životu kad ga stvarno nisam nešto ugotivio. Jer je muvo nešto moje. Ali kad sam pročitao... Legitimna priča, brate. Normalno. Tako je. Ali kad sam pročitao da je u jednom intervju rekao da je počeo da trenira boks da bi se izvukao iz lošeg društva, to mi je to osnovno glas. I to treba klinci slediti. Elena Kitić? Mm, da, da. Elena Kitić. Elena Kitić. Znamo da voliš njenog ćaleta. Da li nju ugotiviš? A? Vidim da ti igra nos, to ne pratim te znakove. Sad, da znam zbog kilo na Instagram. Stvarno? Šalim se. Gas. Najjači gas ikad na estradi. Neću joj pričam fizički, brate. Ne znam. Fizički mi je totalno blame da pričam, jer muziku koju radi, mislim ovu zadnju baladu koju izbacila poslednji, izvinjam se, to mi je bilo kao OK, ali ja se na to ne ložem, meni to smara, a sve što je ostalo, brate. Mislim, od Geto princeze, da. Ona je meni nekako, znaš. Dobro. I najjače, mislim, ono... Kolumbijana. Mak. Da, bukvalno kolumbijana. Ali na, mislim, ono, njeni Instagram pics su nekako kao da nije odavde, bre. Da. I volim što nije odavde. Pa je, prate, znači, Mile Kitić, Marta Savić, znači, to mora da ispadne, ono, ili totalno ludo, ili... Ne, uglavnom imaju kao ljudi predrasude, kao Bože, kao, ne. Aha. Jako gledam, iskreno, nepojmljivo, da tako nešto, znaš, oni su folkeri, južni vetar, gas, old school ljudi, ono... Ja sam sisao dudu, brate, kad je moja keva razbijala čaša na... Reptili? Da. I onda, brate, desi se jedna Elena Kitić. Pre svega, Elena je jedna od omiljenih imena mojih odavno još, Elena Nastasi. A čekaj, desi se baka prasi. Baka prasi. Baka prasi mi, jeberi, cringe. Najgluplji lik na Balkanu, brate. Lik koji smara, brate. Kako mi ga žao. I kažem mu lepo, brate, budi normalan. Molim te, brate. Budi normalan, nemoj toliko to. Ja sam najjači. Jo, majko. A čekaj, malo je zeznuto, brate, tebe kad su gledali ljudi, mislim, tu imao si da naučiš tu svašta. E, sad našao ribu. Znaš što je bio, brate, edukativni sadržaj. Devojka mu je prelepa. Sad je našao devojku, mislim, našao devojku ima godinu dana, pa je kao krio, pa se smirio. On ne razume da ga je devojka smirila. Mene je devojka podigla, druže. Ko je svaka prava žena, brate? Ne. I smara me to što priča po gradu da sam ga blokirao na Instagramu. Da, blokirao sam ga. Ali sad ja pričam o tome, znači, ovo je cringe. Da. Silikon? Aha. Forever, bro. Forever, a? Da. To si lud, bro, to obožavam. Čekaj, si ti ono kao taj neki tit guy ili ass guy? Ass guy, bro. Ass guy, a? Ass. Uopšte nisam tit guy, bro. Volim. Da. Ono... A stvarno volim ozbiljne silikone, brate. Ne volim one neke vrljave samo da se urade. Kao zube, brate, jel znaš? U, dobre si zube stavio. Da, hvala ti, Teora. Opće, ja pričam pola emisije sad. Ne volim kad neko uradi glupe zube, glupe sise i ostalo, da. To ne volim. Ali, što se tiče, ja sam buljalik. Ja sam iz Buljarice, inače. Da. Da. Podržavam te, brate. Mislim, ne, pa da se, meni je bulje nekako... Mislim da se pronalazimo znaš, po tome, brate. Sise mi nije bitno, brate. Sise je dobri u brusu, mala velika. Ali asshole mora da bude clean, a ass mora da bude hype. Znaš, ono, nije mi bitno sisa, stvarno. Respekt. To treba moju decu da hrani, respekt a bulje će mene da nahrani. Big booty, razumeš, žene? Ne big booty, brate. Ne, a? Perfect booty, brate. Ja sam booty. Perfect booty lik, brate. Dobre, to volim malo jače, znaš. EK, brate, možeš.
Teretana. EK, brate. EK Buri, brate. EK ne, Buri. Ne JK, nego EK, brate. EK. EK Buri. Kitić Buri, brate. Eto ti, brate. Kraj, kraj, kraj. Neću yes, dalje, neću dalje. Dobro, neću dalje da ne ispadnem cringe. Dobro. Mislim, koga je izmislio ovaj cringe gas? Ja sam gasnost, brate. Mada paka za... Teretana, brate. Teretana. Cringe ili gas? Viski. Ne, gas. Ja sam sad nešto krenuo sa mojim bratom i kumom, brate, Urošem, da treniramo kod Relje, brate, u teretani. I za 6 dana sam vidio neke rezultate. Ja sam bukvalno za 6 dana izgubio nedelju. Mm-hmm. Nisam te slušao sad, nema veze. Niti sam ja trenirao. Ja, šalice, ne, trenirao sam i baš je bilo dobro. Dobro. I baš nekako... s obzirom da sam kao klinac bio zaluđen sportom i da sam ono, bio klinac koji je padao u nesvest koliko sam igrao zapravo fudbal, jer od kad ustanem ujutru, meni je najbitnije da se obučem što pre, da ubacim knjige one koje mogu, sveske pičke materine, i da što pre odem ili, brate, kod Sinđelića da igram fudbal, ili, brate, u školsku da igram fudbal, ili u Buđanovcu kače, ne Buđanovcu kače, bre, ovamo ona škola, mašinska, kako zvala, ono, najgori teren, oni. Samo da igram futbol. I kasnio sam konstantno, brate. Pa čekaj, si trenirao nešto? Da, trenirao sam futbol. Šta si igrao? Sam špica, brate, desetka. Trenirao sam ragbi, francuski. Trenirao sam slobodno penjanje. Aha, trenirao sam badminton, trenirao sam... Bolje te sam te pitao šta nisi trenirao, znaš. Nisam trenirao, brate, jiu-jitsu. Ajmo, glupa fora. I karate sam trenirao, brate. Stigao sam do belog pojasa. Dobar si, prvi dan, dobar je. Si. Majke. E, Grand... Zbog toga me voli Elena Kitić. Pazi ovo, Grand 2000 tih, brate. Grand 2000, tako mlada, tako mlada. Noću samo lutam ja. Brate, šta drugo? Matori, ja i moj drug Šebe Stefan, brate, što je bio sad u Zadru, što je imao one ribice, ono, dobro, nije me nadjačao. Mi imamo veče zaboravljanje hitova i to su uglavnom tako mlada, tako mlada. Noću sama lutam ja, i tako. Šta je bilo još tada? Bepa moja, beba moja! Nemoj da niko ti gasi. Onda ide, samo, mislim ista pesma, ali i drugi deo. Samo ti možeš tako da me zagledaš, da ja te čekam ti, da mi se ne javiš. Znaš ono. Bojan Tomović Maturola. Bojan Tomović, ja goti. Ali ne, čekaj, mogu da ga slušam. Čekaj, to onaj lik, brate, što je imao kao malo bipolarni moment? Ne znam, brate, šta je imao, ali imao najgore stylinge, brate, ikad. Najjače, brate. Ne, kao da ide na maturu konstantno, brate. To je to. Kao da ide, ne, on je gotivo, mislim, gotivo, ne znam čovjeka. A konstantno ima neki gaz, kao da ide na maturu. Da, jeste. A čekaj, bilo je to, te veljedite, uvijek su bili, brate, te Pa, brate, imam isti duh što su rošli kod Damidžića. Ja nisam stigao se presvučao da ne bi kasnio kod tebe na show. A ne, više para, brate, ja ne radim nigde, pa neću kupiti nove dušnice, izvrteć ove što imam. Join the crowd. Lepše ja platim, brate, 150-200 evra večera za drugare, da. Nego kupim 150-200 evra patike od Gucci-a. E, moj ti. A, brate, čutiš ovo malo para što imam, pa ću zovem Flex. Da se kamatamo, e. Kako? Ja to nikad u životu nisam vidio, brate, majke. E, Tverk. Misliš na Low Z? Kako zove ona Hrvatica, ona? Sara, brate. Sara Rejić? Sara... Isprozivo smo sve ljude na estradi. Boga mi, brate, ono... Jo, brate. Dobro, Jelenu sam pohvalio. Znači, Tverk gas, a? Tverk je do jaja, ali ipak Tverk za mene je nekako silovanje bulje. Da. Zato što neke devojke istripuju da je Tverk samo pomeranje jebene bulje na što agresivniji način, razumeš, ono. Treba malo tu da se ubaci i taj seksi pil, brate, koji treba da prati i njena ramena. Tako je. I njen vizualni... Ja, znaš, ne njen vizualni, znaš njen... to ima? To je facijalni. Malo, to je malo ono pole dancing, znaš? Nije, ne. Kak, nema veze sve. Brate, ja sam to gledao uživo, majke mi. Znači, Tverko je na pole dance. Ne, pole dancing, razumeš, to je tako senzualno, tako romantično. Da, tako razumeš, ali, ono... ali, znaš kako, današnje ribe, brate, kada rade taj Tverk, kao da...
vidi kako mrdam! Ja samo mrdam tu buju, bre! Znaš, kao da hoće da te ubiju, kao da hoće da te šulj da ti bacu u oko, brate, da, da ti izvede slepočnicu. Mene to malo, totalno ne. Jeste malo, vidi mi, vidi mi, vidi mi. Znaš, ja volim taj tver, kao da bude nekako, znaš. Ja mrzim, brate, volim, white, ja ne volim, a? White girls can shake, a? Wild girls can shake. Jes da bude. Aha. Slabo mu je milost. Aha. Ali, brate, nekako nije u redu kad, kad se to da. Mnogo izgasira. Da. Jako. Znaš, ono, ja volim, brate, ti si žena. Tebe napetu, Bog rodio, napetu, brate, bez napetu, one stvari. Napetu kora nosiš. Znaš, ono, dao ti tu bulju, brate. Ajde, ispoštuj to bulju, tu bulju koju nosiš. Mm-hmm. Respect the rest, mm-hmm. fuck. Znaš, ono, daj mi malo to. Ali, brate, posle te bulje gore. Hoću gore ili dole prvo? Mm-hmm. Hoćemo prvo gore? Ajmo gore. Ajmo gore. Imaš taj stručić taj, brate. Gore, dole. Ovo dva mišića, brate. Mm-hmm. Ovu kosu imaš po sredini, brate. Mm-hmm. Lajnu tu što imaš veliku. Misliš kičmu, ne? Ne, to je meni lajna, brate, do gore. Razumeš? Onda imaš ove, brate, ramenca, brate, aha, gore polako. Aha, i te ručice, brate. Pa se onda vidi ove, brate, bice. Pa polako, lako to bi. Ja, pa taj, te ruke koje hvata rima, brate, kad su hoti ovdje, razumeš? Čekaj, brate, postalo ovdje vruće, šta? Brate, treba radi, da bude vruće, brate, prva ti emisija, brate, daj sve od sebe. Idemo dalje. Pa onda taj, brate, kad te pogleda, a, ili nju, ili njega, ili nju, ili njega. Znači, to se treba se sabere. Pa dole, brate, pozadi imamo butine poslije toga. Pa, brate, imamo putine ispod toga. To imamo, brate, Rusiju. Razumeš? I onda, brate, to sve mora da bude fashion dobro do jaja i da bude, brate, suptilno. Brate, pa znaš šta, ono, mislim, ono, probirljiv si, brate, treba ti udovoljiti čovjek. Da, ja samo volim savršeno, ja nisam savršeno. Ali imaš te neke fetiše, brate, kad vidiš da je ovaj... Da, da mi je riba savršena. Da ima lepe ruke, lepe noge, lepe zube, lep jezik, da je pedantna, da miriše po 10 sati bez kupanja. Da menja gaće, brate, ono, 2-3 puta dnevno, da pazi na sve, da ima jedno 50 kremica pored kreveta, 50 kremica pored u WC-u, da ima uvek vlažne marendice, gdje god ode sa sobom, da ima, brate, ormar jebeno čisto, ako svaka majica na boju, da ima uvek čistu kosu, da ne koristi onaj sprej za kosu, treći dan, da ne koristi to da je konstantno ono prelepa, da konstantno lepo sedi, da ne može da ispadne nešto iz usta, da joj ne smrdi nikad iz usta, da bukvalno ne puši cigare, nego samo buksne, da, znaš, to je ovo. ovo je bio tutorial, brate, a? I dima te to važe. I to te loži, a? Na nekim određenim mestima tela. A čekaj, brate, ono, ranije je bilo, znaš, ono, opasno sam, ovdje se tutorava, to vjerujem, brate, znaš, ono, ja sam malo spustim farmerke i to, a? Ne. Šta je sad popularno? Sad je popularno da ideš u kurasa. E, ajmo sljedeći tema, brate, budva. Ajde, brate. Budva! Okay. Bubica mi krši i sve. Definitivno gas. Brate. Definitivno gaza, brate. Ne, baci, brate, baci mi, brate, baci mi za flex, baci mi clap i sve mi stavi, brate, tu. I daj mi kuće, brate. Neka laje kuće, brate. Okay. Brate, ova aplikacija ti je totalni užas. Yes. Majke, pored toliko aplikacija na svijetu, ti si skinuo tu čekaj, od čekaj, euro, brate. Čekaj. To mogu i sam, brate. Evo ti Jan Kisić. Ovo je Krinčić, brate, šta je ovo, brate? Ne, pozdrav za Budu, brate, pozdrav Podgoricu, brate. Za sve Ferrari, Lamborghini, brate, i ostalo, brate. Najjači gaz, brate, Gorci, brate. Joj, dijaspora, brate. Dijaspora? Aha. Pa, vidi, to je jedna velika, velika... Čekaj, bio si tamo, brate, razumeš koji je... Da, zato što sam bio. Ne mogu da kažem ni krinč, ni gaz, brate. Da. Krinč, zapravo se kaže. Ali... Bebo, na ovaj odgovor nemam adekvatno mišljenje. Zato što imam i strategiju za ovo, i strategiju za ovo. A čekaj, to zavisi od zemlje do zemlje, brate, ili što? Ne, zavisi od čoveka do čoveka. Čoveka do čoveka, ja. Bukvalno, mislim, ovo. Mm-hmm. I onda sad kad bi ti obrazložio zbog čega, brate, imam bukvalno podeljeno mišljenje, trajalo bi jedno
3 sekunde. Mhm. I zato što imaš ili seljake, ili neseljake. To je to. Jugoslavija. Druže, pa dobro, bio sam mali. Ali ako gledam one Titove priče i ako verujemo ono što je Tito zapravo uradio za Jugoslaviju, pre nego što je kao nas ubacio u dugove, da bi naše majke ili tvoje majke ili njegove majke patile, očevi sve. A sa strane kažu kao mrzite Srbiju, a nekada smo živjeli sa takvim i takvim trežnim. Ajmo ovako, ajmo da sad to što mi rekao Jugoslavija, da smo zajednice. Evo, ja sam za zajednicu. Znači, mir radi... Da više ne postoji ono, ni jedna zemlja osim Jugoslavije i da smo svi bukvalno Jugosloveni, brate. Ono. I jako se dugačko piše i treba se dugačko piše zato što smo toliko jaki bili zajedno da i treba dugačko se piše. Zato što je to dugačko, brate. Dugačko, ono... A ono što je dugačko, razumeš? Ja sam ti Grk. Gokovi! Kalispera! Kalibera, brate, idemo! Ide gas, au, kakav lik. Ko gleda ovo, brate? Niko mi nije ništa pisao, brate. Da. Pa to posle, brate, neće sad da gledaju emisiju. Jo, brate, sedaj možda neko i gleda. Jel da paja nas ispeva ovo, šta radi? Jel on ovde nije? Kao onaš? Gazda pa... Gledaj nas, brate. E, reci mi, brate, Kaži, brate. Koga gotiviš danas, brate, da čuješ? Koje su ti ove nove pesme? Rekao si mi da hoćeš da pustiš neku pesmu. Da, hoću da ispromovišem, brate, moj klub, brate. Ako nije problem. Slobodno, brate. Baš ih volim, jako i mnogo verujem u nas. Veruj u nas. Čekaj, šta je to? To je neki novi label ili kako to je? Jeste, novi label, zove se, brate, Flex i Flex label i bukvalno smo mnogo slatke nekako porodiče, imamo neki porodičan odnos i samo se nadam da će u tom smeru i da ostane, zato što generalno svako ima svoje mišljenje i svako ima neki svoj temperament i poenta cele priče je da se temperamenti slože i da nekad i čak i u nečoj greši. Si, ovaj drugi malo popusti. E, to je moja najveća greška, to jest samo kad puknem. Ali generalno, gledam sa strane i čekam da svane, što bi rekli. A imamo mnogo predispozicija da budemo stvarno neverovatno jaki i ja u to želim da verujem. A gde crpiš tu inspiraciju, brate? Kad radiš pesmu, mislim, šta se dešava to u toj glavi, brate? Ne dešava se ništa. Mislim, ajde kažemo, znaš, danas, brate, znaš, gledaju šta ima 500 miliona, to prepišu i kao ćao, razumeš, ali... Pa... A da li to dovoljno, brate? Znaš, sluša se pesma mesec dana, ajmo sljedeća. Ti si došao sa pesmom namerno, tako? Došao sam. To je bio tvoj prvenac. Došao sam. Aca, Lukas Flow. Došao sam, brate. I dalje je ta pesma aktualna, tako? Pa... Slušao se. Na živu sreću, brate, moju, ta pesma je danas i dan danas aktualna, a i ona Aritmije, brate. To je dobro. To ćemo da naš. A neću pričamo o Vanji Mijatoviću. Pazi ovo, ja sam rešio da jednu tvoju pesmu lepo, brate, odrecituje malo drugačijem aranžmanu, brate. Može, ajde, a mogu samo ja da ti pustim, brate? E, da, ajmo da završimo ovo, da. Čekaj. Ovo je Flex. Vekac. Dakle, Vekac, pesma je Panama. Panama, brate. Ovo je moja meni omiljena pesma njegova, majke. Mislim, nema on puno pesma, ali mi je... To je skoro izašlo, tako? Ne znam da od nas da, šta bolim ja. Znaš što je, mnogo mi je dur, mnogo mi je pozitivno. Da. Ima apartman. E, stani, ima u toj kuhinji, brate. Liči malo na Jacksona, to sam rekao, a? Da, rekao si mali Jackson, brate, da. Prozivao si ga realno. Pa normalno, brate, ja njega uvijek se prozivam, brate, ali mnogo ga volim, pozdrav se. Da, imamo i Skandinaviju, brate, to su tu, jel? Ovo je Moreno radio i mnogo je dobro. Kao i sve, brate, ja. Kao i sve, brate. Prema tebe tu, još sam bio gam. Nije kama plan, kad me hoće bam bam. Ja hoću to znam, ona voli moj znam. Da samo tebe tražim. Život je kratak, mi smo mladi. Samo da ćeš, refren i daš. Sve što me radi. Je, je. Kaže mi da. Prebrz je grad, a ja samo dajem gaz. Sve je satima. Dobar je, gaz. Ček. Ja hoću to znam, ona voli moj znam.
Čekaj. Može zoom negde ovde? Kamera? Evo, sad će režim. Ovde mi dajte zoom, kod ruke. Evo, tu. Plane oči, plane, Skandinavija. Tu evo, brate, vidite realno na Flex kanalu, brate, slušajte te hitove. Još mnogo toga dolazi, to da izbacuju pesmu, ali dobro, nije na tom kanalu. Ali pesme koje ćemo da izbacimo, nemate pojma šta će da bude. Jer, brate, mnogo smo jaki, a neće se kurčivo. Hvala, e, Flex. Pazi ovo. Imaš jedan tekst ovde da nam odrecituješ, ja ću ti pustiti jednu muzičku podlogu. E, to mi se sviđa, brate. Sad se to te pitam. Prigodno, razumeš? Dobro, ne znam ovu pesmu, ali probat ću da... Probat ću. Miki. Miki, Milane, baš mi ne daš mira. Pa nije moje srce od papira, pa da ti ga dam kao vizit kartu. Neveran si. Otpadaš u startu. Što mi kažu da za mene nisi? Baš me briga to što đavo ti si. A da si neveran, proverit ću ja. Da li ženska srca lomiš kao jedan, dva? Probat ću te jabuku od zlata. S tobom ću da budem iz inata. Ma da si neveran, proverit ću ja. Da li ženska srca lomiš kao jedan, dva? Jedan kulturno-umetnički internet sa ovo. Što si mišljao da neće da se snađeš? Brate, pa nisam ni sumnjao, brate. Te, brate, za razliku od nekih, jer nemam diplomu, ni za što, brate. Pičku materinu, to mi je krivo što mi je mama umrla, a nemam ni jednu diplomu. Imam od krosa, brate. Reci mi ko je ovo video. Ne kafića, neko. Trčao sam. Koji su to... Žurio sam! O, majko moje. Jo, koji su to teški bili trenuci, brate, za tebe? Kako se boriš sa time? Kad sam prvi put shvatio da mogu da prdim uzastopno. Ne, šalim se. Pa koji teži trenut? Pa ništa, to kjeva. Ali neću sad tome, to je glup. Previše smo pozitivno da pričamo o takvim stvarima, realno. Da. Daj nešto. Jesi ljubomoran, brate? Na sebe? Jesi. Pa... Ne, ne to, brate, zavideno. Znaš, ono dođe neki novi klinac, brate, izbaci pesmu, gori trending, brate, razumeš? Misliš na Vojaža? Pa ne znam, brate, sad ko gori? Ja sam, ljubomoran sam na Vojaža samo zbog jedne stvari. Da. Zato što mu mnogo dobro stoje, brate, kratka kosa. Da. Da. Ja isto, brate. Samo zbog toga sam ljubomoran. I ljubomoran sam samo zbog još jedne stvari. Aha. Jer je bio mršav. Da. I ljubomoran sam još zbog jedne stvari, ne? Dobro. Znaš s kim je bio on? Pa ne znam, brate, ne pa bio s Mac Davisom, brate, u Funk and Soul, brate. Stvarno, brate. E, i zbog toga sam ljubomoran. I nije te zvao, brate, ja? Pa nije, nikad me ne zove kad je tu Vojaž, brate. Ja. Zato što nekako Vojaž, ti me zoveš da plenim s Vojažom, ja dođem, on izvojažiše. Znaš, ko, znaš, ja sam Vojaer, on je Vojaž. Da. Čekaj, sad ti kažem nešto. Reci. To si me pitao, pošto smo otišli na sprdnje. Znaš da sam ljubomoran? Ne, ne, ne. Generalno, mislim da imam taj poremećaj. To nije poremećaj, to je samo jednostavno moje mišljenje ili kako ja vidim na stvari. Jer danas, možda su ljudi tako gledali na mene kad sam ja nešto stvarao, pa su oni verovatno komentarisali to u tom gasu da sam ja Ne, pa sam došao na to. I sada kada neko dolazi na to, ja treba da kažem za neko da je nje. I onda sam iz fazona da je publika ta koja odlučuje. Naravno. I da je masa ta koja pokreće rat. Šalim se, ne rat, nego
status na Instagramu. Šalj se, nema statusa na Instagramu. Da, hoću da kažem, slučaju, stani, mora, ne mora završiti ovu ozbiljne mi teze. Čekaj, ću da ti damo jednu istu muzičku podlogu. Može, daj mi bro. Kako volim televiziju. Dramski momenti samo. Nekada sam bio mali, samo sam želeo da jednostavno stanem pred kameru i pokažem ljudima ono što znam. Ali danas je mnogo ljudi koji izlaze pred kameru. Ali danas niko ništa ne zna da uradi. To se malo i nerviram. Ali dobro. Doći će i tan dan, tan dan. A onda će tan dan, tan dan, tan dan da dođe. A onda kada tan dan dan bude došao, bit će i taj dan. Kada će ljudi shvatiti da ne možemo svi biti artisti. Nekada su pričali za mene da ne mogu da stavim prst u pičku žene, ali danas je to malo drugačije. Sada stavljam i dva. Kupite tu mast, jer tu mast će vam pomoći. Tu mast, da ne mislite ni na koga drugog. Tu mast. Stavio te, bre, ne mogu da trepnem, brate. Koji ti kure imate, iscimo si me sad. Čekaj, moramo... moramo da vidimo malo od čega si satkan, brate, a? Evo ti klep. Imamo pokorom čoveka. Bravo, brate moje. Molim te, možda mi naražiš ovo na disku. Hoću samo da pozdravim sve ljudi koji me gotive i koji me vole, brate, pure zengi iz Janitije, s pesmama, s YouTube-a. Samo da vam kažem, brate, da pratite ovu emisiju, brate, i da ste tu na Toksiku i ljubim vas, brate. Eto, samo to sam to da kažem. I ljubim moje prijatelje, i moje ljubav, i moju porodicu, i sve moje dobre ljude. Ajde, pre nego što se odjavimo, samo još nešto, mislim, ta Gastos nije ništa ako ne gledate njegov live nastup, kakav je to show, brate. Pa ti si to video, brate. Pa video sam, brate, i moram da te pitam, brate, razumeš kako je, šta se tu dešava sve, brate. Ja čekaj, sam malo čovjek nema dete. Pirotehnike, nema ono igračice, ima, nema ludilo. Ima, brate, iz brate, dobro. Iz bulje, brate, posle Kineza, brate. Ima iz bulje, brate! Brate! Jedi iz bulje, brate! Brat moj. Bravo. Pozdrav brabicu, brate. Budi dobro u Kini. Pozdrav, pozdrav. Ajmo. A ti me, Kini. A ja ću... Baby. Čeki čoveče, brate, pa ti dođeš i prozivaš publiku, brate, na svojim nastupima. Kažeš, ajde, džuskaj, ajde, radi nešto, razumeš? Pa da, zato što, brate... I ljudi to, naravno, brate, rade, jel? Znaš? Pa, tad smo imali ozbiljen problem. Tad smo imali samo invalide u publici, niko nije mogao da igra. Pošto smo u penzionerskom... Šalim se, naravno, da ti izvinim, brate, da. Znači, ovo je samo crni humor. Mm. Ako neko zna šta radim, osim toga što sam mnogo lud, aj, sad je glupo da kažem. Uglavnom nisam mislio ništa loše. Ma brate, ono kad dođe neka sprnija ljudi, ono dođu, brate, zaheftaju se, brate, za sto, razumeš? Ono, platiš ulaz i sve, i ti sad heftaš za sto. Druže, da. Kupi sebi. Da. Kupite sebi, Bobi, odmino! Kupite sebi sto, odmino! Idite kući, tebre, zaheftajte se za sto, kući, odmino! I čao, brate, znači ono, znaš, dođe ljudi na žurku, a neće žurkaju. Ljudi, nije sto! Da Miki Milane, nego da baš ti ne da mira, brate, ono. To je to, eto, brate. Gas, ide pa majkeš mi, brate. Da, dragi gledalci. Kraj? Pa evo, napravit ćemo jednu kratku pauzu, pa ćemo vidjeti da li si za nastavak ili ne. U svakom slučaju, ovo je bio Gastos, a ja sam Burac Džans, vaš noćni čuvar. Ide gas. Ide gas. Ajde! A idu malo i reklame, a? Nekar, nek se toči. Hvala ti, brate, što si došao. Ajde, ljubite, brate. Vidimo se, čao, braći!